Zdravo svima, moje ime je Armin, elektronikom se bavim već godinu i po. Trenutno radim u jednom startupu za CityOS. U suradnji sa Akademijom 387 organizovali smo kurs Arduino Kids, samo za vas male genijalce, da vam približimo zanimljiv svijet elektronike. Cilj ovog kursa je da naučimo kako isprogramirati svoj prvi semafor ili kako napraviti svoj pametni vrt. Ne samo to, naučit ćemo još mnogo interesantnih stvari. Dođite da se družimo, prije svega da nešto naučimo. Dragi roditelji, naš cilj je da ovo bude prvi korak ka tome da vaša djeca jednog dana naprave projekte ili uređaje koji će vama olakšati posao. Dođite, pridružite se na Akademiji 387, vidimo se.